Dobro večer svakom ponaosob. Ja je to da samo kratko pozdravim ispred Muzeja prirodne umetnosti, institucije koja je već 45 godina realizuje salon arhitekture, da zahvalim ASAP-u, da zahvalim ASAP-u, da zahvalim i svima vama, da zahvalim učesnicima. Tema i koncept ovogodišnjeg salona arhitekture jeste dijalog. Dijalog je nešto što pokreće, ali ono što je suština koju mi smo želeli ovim da dostignemo i kojem težimo jeste kontinuitet. I s tim u vezi, prosto veliko zadovoljstvo mi je da pričamo o nečemu što se dešava danas, što su najsavremeniji tokovi, nešto što prati i tehnološke i različite druge dostignuća na salonu arhitekture. Toliko od mene, ja prepuštam reč učesnicima koji su stručni za to. Dobro večer i sa moje strane. Ja sam Marko Matejić, osnivač Main Architectsa i predstavnik Asocijacije srpskih arhitektonskih praksi. Ovaj večerašnji događaj je nastavak našeg dijaloga iz prethodne godine koji smo imali na jednom meetupu gde smo diskutovali o učešću arhitekata u kreiranju virtualnih svetova. Konkretno ovaj događaj se specifično bavi arhitektama i njihovim kreativnom doprinosu u kreiranju video igrica i virtualne arhitekture u okviru video igrica. Sa mnom su večeras kolege arhitekte i kolege umetnici koji su svoju profesionalnu karijeru pozicionirali u gaming industriji. S moje leve strane je Andreja Aleksić iz Phobosa, lead environment artist. Do nje je kolega Pavle Kostić iz Ubisofta, lever artist. Zatim imamo Igora Simića iz Demagog studija, poslije jednog od osnivača Demagog studija, i Lazar Mesaroš, art producer iz EBE softvera. Moja prva pitanja će se u stvari ticati kako su se kolege odlučile da se bave gaming industrijom i odakle one uopšte tu. Naime, kad smo krenuli da razgovaramo na ovu temu i pre ovog događaja, uopšte nisam imao saznanje koliko u stvari arhitekata ima u ovoj industriji. Andreja, ti si završila arhitektonski fakultet i odmah posle fakulteta si počela da se baviš video igricama. Si to planirala kad si upisivala arhitekturu ili ste to nekako spontano desilo? Pa da, nisam definitivno planirala, nisam znala da mogu tako nešto da planiram. Moj ulazak u gaming bio je neki splet srećnih okolnosti, ajde da kažemo, iako je donekle bilo sreće u nesreći, ali ovako retroaktivno gledano, trebalo je tu odluku da donesem ranije, samo što nisam znala, prosto, iako sam još od jako malih nogu imala sklonost ka video igrama, to je prosto nije bilo na listi profesija koje su ponuđene. Kad si mali, kad te pitaju čime ćeš da se baviš, ima set tačnih odgovora i prosto ne možeš da izmisliš nešto što nije na toj listi. I ništa, onda samo jednostavno te neke moje sklonosti, a to su bile sklonosti ka matematici, sklonosti ka crtanju, bilo je jasno ko dan da treba da upišem arhitekturu, to se bar činilo svima oko mene, a i meni. I onda kad sam studirala, mislila sam da sam na dobrom mestu i sve to i sad gde nastupa ta sreća u nesreći, ja sam, imala sam neke ambicije, imala sam ambicije da nastavim da se bavim arhitekturom u inostranstvu, već sam imala neko iskustvo rada u Brazilu i htjela sam prosto da odmah nakon diplome palim. Međutim, diplomirala sam 2020. i to je baš onako nesrećan moment da se diplomira. Diplomirali smo sa maskama, nije niko smjela da bude tu, to je bio ono totalno antiklimaktičan doživljaj i nisam se uopšte osjećala u tom momentu da mogu da radim bilo šta, osjećala sam se baš onako izgubljeno. A tu je onda došla ta sreća da je par mojih prijatelja rešilo tada da započne svoj projekat. Mislim, započeli smo to zajedno, neposredno pre nego što sam ja diplomirala i onda kad se to i desilo, samo sam odlučila, ja sam sad ovde i ja sam srećna ovde i nema veze šta me dovelo dotle, ja sam baš zadovoljna što sam tu. Super. Pavle,
Za razliku od Andre, ti si se nakon završetka fakulteta bavio jedno vreme arhitekturom, radio si u arhitektonskoj firmi, danas radiš u gaming firmi, ako mogu tako da kažem. Da li možeš napraviš paralelu između ta dva tvoje iskustva? Da, ja sam nakon završenih studija radio sam u birovu našeg profesora Vladimira Lijanice 3 godine. I nekako, pre svega bih rekao za sebe, lično smatram da sam gamer, da strastveno uživam u video igrama i da volim da se igram. I nekako u tom trenutku dogodilo se to da se pojavila ta mogućnost da ja svoj najveći hobi pretvorim u svoj posao. I mislim da je to na neki način i onako san svakog čoveka, jer u tom trenutku više ne moramo ni da radimo. I moj najveći hobi zapravo je postao moj posao. I mogu da kažem onako iskreno, stvarno, da je ta odluka bila jako teška i da u tom trenutku sam razmišljao pa kao da li toliko truda i vremena je uloženo u arhitekturu i u studije i kako sada da prestanem da radim kao arhitekta. Međutim, ispostavilo se da je, naravno, i arhitektura kao jedan zanat se ispostavio kao jako koristan alat koji dan danas svakodnevno koristim i u gamingu. Tako da, onako, ukratko, sličnosti, moj opis posla se nije mnogo promenio. Dakle, ja sam i dok sam radio u birovu, nekako proces projektovanja je išao onako iterativno kroz 3D model, kroz dosta iteracija i svo to znanje i to znanje iz arhitekture o kompoziciji, o prostornoj organizaciji i o istoriji, to se sve jako lepo nekako prenelo u gaming. Najveća razlika, pre svega za mene je bilo prvo veličina tima, jer sam ja prešao veliki sistem i nekako je odjednom desetine kolega su postale stotine, a da ne kažem hiljade kolega. I to je bio, da kažem, neki onako šok. A druga, možda najveća razlika je sama količina kreativne slobode koju nam u stvari rad u virtualnom okruženju omogućava. Dobro, hvala ti, Lazare. Ti si nakon završenog VTŠ-a upisao pejzažnu arhitekturu i onda si odlučio da to nije za tebe. Da li možeš da nam objasniš šta je to što te prevuklo gamingu, a nedostajalo ti je možda u ovom realnom svetu? Pa, posao pejzažnog arhitekta koji sam ja iskusio tih par navrata što sam imao priliku je bio dosta iscrpan i veliki deo toga što smo mi učili na fakultetu me nije pripremio na pravi način za to. I u tom trenutku pejzažna arhitektura baš nije bila na nekom lepom mestu u Beogradu, nije se to vrednovalo skoro ni na koji način, tako da je svaki posao bio u principu one man show, što je bilo dosta naporno. S druge strane, pojavile su se neke prilike koje su bile mnogo zanimljivije i meni podsjećale me na nešto što sam ja želeo od uvek kao mali, a to je da pravim eksplozije u filmovima, da sve to što je bilo flashy u Terminatoru i u, ne znam, Lord of the Rings i tako dalje, to je meni bilo ko ovo radi, kako se ovo radi, ovo su neki vanzemaljci i onda sam zapravo u tom razmaku između te 3. godine fakulteta i tog prvog nekog ozbiljnijeg posla vezano za sliku je dobio priliku da radim na filmovima. Tako da sam proveo nekih 5 godina radeći na filmovima, prvo kao composite artist i kao VFX artist. U procesu sam isto naučio motion graphics da radim, od čega sam dosta i zarađivao kao sa strane. To su sve nekako srodne delatnosti. I onda kad se desio taj trenutak da se Unreal 4 pojavio kao alatka koja je u principu demokratizovala pravljenje videoigara na neki, kažem, širi grupi ljudi obezbedila alatke za rad, ja sam se dohvatio tog alata i pojavila se prilika da se pridružim timu koji je tad bio dosta mali. To je bilo pre 7 godina, ako ne i više. Tako da zadnjih 7 godina sam tu. Ono što je razlika, ono što je jako važan deo i argument zašto
sam prešao u ovu delatnost je upravo to što i Pavle rekao, imamo dosta više kreativne slobode, a dosta manje trenja sa drugim ljudima, pošto su to uglavnom kolege koji imaju i razumeju srodni su nam poslovi, za razliku od toga kada sam radio kao pejzažnu arhitekturu, gde se odradio taj proces projektovanja i onda cela izvedba toga je saradnja sa jako velikim brojem različitih ljudi koji u principu nisu razumeli šta je bila uloga pejzažnog arhitekta, onda je tu uglavnom bilo dosta nekog natezanja. Tako da ovo je nekako pružilo veći komfor, a odgovorilo na sve te dečije snove koji su bili tako nedostižni, odjednom se pojavila prilika da se za te snove uhvatim sa obe ruke. Hvala ti. Igore, mi smo sarađivali 2018. godine, radili smo konkurs za predstavljanje Srbije na arhitektonskom bijenalu i taj naš rad je ušao u finalni izbor, nažalost, je završio. I ono što je bilo specifično za taj rad jeste da je on u stvari koncipirao jedan augmented reality prezentaciju izložbe gde je aktivirao i realan prostor samog paviljona, ali i virtualni prostor. Pa, kad si ti počeo da, u stvari, pokazuješ interesovanje za te virtualne prostore, obzirom da si umetnik i da se danas baviš, u stvari, kreiranjem igrica? Pre svega iz režije je to krenulo. Međutim, za taj konkretan primer, jedan od mojih životnih snova je bio da izlažem kao umetnik na Bijenalu u Veneciji. I tu bi bila super fora da se izlažu u američkom paviljonu, pošto sam dvojni državljanin, da Srbin izlažu u američkom paviljonu, to bi bio flex. I to sam razmišljao sam o tom snu. I sve što sam uradio u artu je zahvaljujući toj Veneciji, zato što bi ja Foodexom otešao na Veneciju i onda pričao sa galeristima, pokazao portfolio i tako sam došao do galerije i tako dalje. I video sam konkurs za arhitekturu i kažem ništa, gradi se Beograd na vodi, ajde da napravimo, a mi smo radili tu golf igru i Maja Ćirić Kustos koja radi art je bila u toj komisiji. I ja sam se setio da je ona pričala kako je taj golf super, bla bla, i kažem ajde da uradimo da ovi naši političari, ovi Saudici i tako dalje pikaju golf i vežemo taj golf, pošto je golf prostor koji je, tema je bila neki nedostižni prostori, međuprostori, nešto, mislim obično su te teme kretenske, ali gađali smo to da se uklopimo. Znači, taj međuprostor koji nikome od nas nije dostupan, jeli golf teren gde se bogati i uticajni dogovaraju, da spojimo njihove odluke koje se događaju na golf terenu sa urbanističkim planom Beograda. I da ti kada uđeš u prostor, imaš gore golf teren gde se pika golf i to vidiš kroz augmented reality i onda jedino što fizički postoji u prostoru su strune, roze strune, koje povezuju golf teren sa planom Beograda na vodi, tako da ti kada spustiš dole vidiš kako se Beograd potapa. I to je, ja sam mislio da je to super da reprezentuje Srbiju. Moje pitanje je isto kako si počeo da se baviš virtualnom realnošću u igricama? Samo zbog toga. Znači, što se tiče arhitekture, to je bio jedini razlog što smo u to krenuli da se mešamo. Ali tu je nastao neki, ne znam, postoje neke frakcije među arhitektama kao i svuda u zemlji. A što se tiče mene, ja sam samo skapirao da je virtualni prostor super način da se ispriča priča, gde ja kao osrednje talentovani scenarista mogu da se oslonim na igrača koji sam treba da popuni moj manjak talenta u priči. I tome služi prostor u suštini. O arhitekturi ne znam ništa, ja samo arhitekturu koristim kao neku vrstu, jedino što mene interesuje su konotacije šta znače određene stvari. Znači, ako se koristi jugoslovenska arhitektura, to ima politički neki background i onda ga ja stavim na nešto što je iz stare Grčke, pa to pored Brisela, pa je Brisel srušen, pre svega iz tog ugla. I za mene je Bog otac i glavna Biblija content Rem Koolhaasa. O čemu smo pričali? Hvala ti. Sad bi se malo, u našim razgovorima u stvari gde je pozicija arhitekte u gamingu,
spominjali smo u nekim, da kažem, različite pozicije koje su meni ovako dosta blurry, pa bih pomenuo neke: modelar, level designer, level artist, concept artist, technical artist, environment artist, i tako dalje, i tako dalje. Pa bi sad svakog vas da pitam da malo pojasni u stvari šta ta pozicija u kojoj ste vi podrazumeva. Andrea, ti si suosnivač svoje firme i lead environment artist. Da li možeš da nam objasniš malo kolika je vaša firma, kako ste u stvari, kako je strukturirana vaš tim? Da, pa znači naša firma sada ima 11 ljudi i što se tiče te uloge, si prvo pomenuo suosnivača, tu ne bih nešto previše pričala zato što ta uloga je maltene jednaka, fundamentalno jednaka u svim sferama, nebitno gde želiš da osnuješ firmu, da li je to arhitektonski biro ili je to game studio ili je nešto treće. Ta uloga osnivača podrazumeva neki set stvari koje moraš da obavljaš. A što se tiče ove tehničke strane samog razvoja video igara, i tu je isto kod nas, s obzirom da nas je malo, prilično su mutne te granice gde se nečiji obim posla počinje, a gde se završava. I mi uglavnom imamo samo svoje primarne uloge, ali kad zagusti, maltene svi radimo sve. I sve te uloge što si ti nabrojao, to jesu uloge gde arhitekti bi mogli da daju više. Kod nas nema tih uloga kao odvojenih, znači i ajde da kažemo i modelovanje i projektovanje funkcionalnosti, projektovanje scenografije i oplemenjivanje scenografije i osvetljenje. Ne znam da li sam nešto propustila. Sve to manje više radimo. Radi jedna osoba. Svako radi sve. Da. Tako da, evo, možda bi Pavle bolje mogao da objasni tu hijerarhiju. Što je veća firma, to su usko... Da, mogu da kažem da je tako i u arhitekturi, što je veća firma, pozicije su usko specijalizovane. Kad je manja firma, onda svako sve mora da radi. Pavle, ti radiš u Ubisostvu i tvoja pozicija je level artist. Da li možda nam objasniš šta to znači, koliki je tim s kojim sarađuješ, koji su ljudi s kojima najbliže sarađuješ i upravo ovo što je rekla Andrea, koja je razlika između recimo male firme u gamingu i velike firme u gamingu, što se tiče te podele posla? Da, kao što je rekla Andrea, u većim sistemima, kao na primjer u Ubisoftu koji broji preko 20.000 ljudi, naravno taj broj se dosta suzi na neki razuman broj ljudi s kojima mi usko sarađujemo svakodnevno. Ali da, pozicije su dosta specifičnije, dosta su onako usko fokusirane. Moja pozicija level artist, ona obuhvata, da kažem, ovo sam sad naštrebao, kreiranje, optimizaciju i implementaciju 3D aseta. S tim što bih rekao da je možda, kada su recimo, šta podrazumevaju 3D aseti, znači to mogu biti arhitektonski objekti, nešto u čemu ja najviše uživam, ali mogu biti i vegetacija, i teren, i razne vrste propova. I negde gde se mi, level artisti, kao malo više fokusiramo je na kreiranje, recimo na kreiranje arhitektonskih objekata, neke infrastrukture, nekog terena, dok kad su u pitanju propovi, tu sad dolazi do te fragmentacije, onda imamo dijapazon drugih pozicija kao što su prop artist, onda imamo materijal artista koji pravi materijale, imamo lighting artista koji se bavi samo svetlom, koncept artista koji se bavi konceptima i tako dalje. Dakle, naš fokus je više na implementaciji i građenju scenografije nego na samom kreiranju tih 3D aseta. I eto, samo bih hteo da napomenem pozicije level dizajnera, jer nekako level art, kod nas barem, level art i level design ne idu jedan bez drugog, mislim, kao krpa i zakrpa. Kada bih trebao da uporedim sa arhitekturom, rekao bih da se level artisti, da se mi bavimo više formom, dok se level dizajneri više bave funkcijom. Tako da i također fenomenalna pozicija za arhitektu i imam kolege arhitekte koji su...
Da, tako da ja recimo koji nisam mnogo mario za funkciju i više sam voleo da se bavim lepim prikazima nego da razmišljam o nekim dijagramima, prostornim šemama i to, ja ono bukvalno mogu da predahnem jer ima ko će da se bavi time. Hvala ti. Lazare, ti si od maltene samog početka, ako mogu da kažem, u web softveru i vaša firma ima oko 45 zaposlenih. Tvoja pozicija je art producer, mada koliko sam razumeo, bio si prethodno i na nekim različitim pozicijama kao concept artist, technical artist. Da li možeš da nam objasniš razliku između tih pozicija gde se ti možda najbolje osjećaš? Da, pa s obzirom na to da sam bio tu od početka, isto kao Andreja što priča, dosta toga je jako povezano i tu su bluri su te linije na početku i onda smo mi rasli, morali smo da konsolidujemo radna mesta tako da bi se to nekako uklopilo i lakše organizovalo, tako da na početku, najveći deo posla koji sam radio na početku sam bio VFX artist i technical artist, gde je technical art jedan od zanimljivijih delova kako se zove, rada u kome je taj čovek spona između developera i artista na projektu. On pravi toolove i optimizuje sadržaj i pokušava da napravi što više alata s kojima možemo da ubrzamo produkciju. To je bio jedan od velikih zadataka. Nakon toga je environment team počeo da se gradi kod nas, nakon toga što je otišao jedan čovek koji je radio to, pa sam morao da sedem u njegovu stolicu, tako da je moj zadatak u principu bio da izgradim environment team. Environment team kod nas je, u odnosu na ovo što Pavle kaže, bio manje strukturiran. Imali smo lead environment artista i environment artiste i imamo sa strane modeling team koji proizvodi sve 3D asete, nevezano da li su propovi ili su arhitektonski elementi i tako dalje. Tako da moja uloga na projektu u velikoj meri je bila level design, to što on priča funkcija, a onda posle i forma koja će tu funkciju da prati. I taj deo posla sam delio sa par ljudi na projektu i bilo je jako zanimljivo jedno divno iskustvo raditi i biti kao arhitekta na nečemu što je u stvari stvaranje komplet novog stila vizualnog koji smo imali zadatak da napravimo. Tako da to je bio jedan najzanimljiviji period kada se igra stvarala, kad se svet generisao, imat ćete priliku možda da vidite nešto od toga. Svakako, ko nije pogledao, neka obrati pažnju, projekat se zove Scorn. Mi smo 7 godina radili samo taj jedan projekat, tako da ja isključivo govorim iz tog iskustva. Možete da vidite koliko je to ludo izgleda zapravo. Imali smo mnogo slobode. Malo i scary. Jest. Hvala ti. Igore, ti si CEO Demagog studija i da li nam možeš, ti si u stvari, pored tebe poznajemo i Stepka, Stepko je inače kolega arhitekta sa moje generacije i on je u Demagog studiju art direktor. Da li možeš da nam objasniš tu saradnju sa Stepkom i koliko u stvari je ta saradnja uticala na u stvari izgled igrica i da li bi to sve bilo da nije Stepka? Ne, Stepko je ključan. Znači, okvirno to funkcioniše tako što smislim šta ćemo da radimo, šta je okvirno priča, gameplay i ono što je kod nas najbitnije sad i u komentarima u igri High Water koja je izašla je ceo vibe projekta. Znači, atmosfera nam je vrlo karakteristična i to radim tako što napravim PDF sa gomilom referenci, skice neke za likove, za environmente i slično. I onda Stepko na bazi toga zapravo to radi na kompu. I mnogo ga unapredi, pošto moje stvari nisu logične u prostoru. Moglo bi da se kaže da je moje više kao neka vrsta kolaža mojih želja šta bi ja volao da se desi i onda on to svede na realnu meru koja pritom ima neku logiku u prostoru. Misliš realno virtualno? Tako je. I tako, mislim to dosta glatko ide, on je specifičan lik, ali vrlo brzo reaguje, ima ideje i vrlo je retko da neko ima estetsku žicu, tehnički u onim programima gde se one nudle povezuju, on to radi vrhunski, da. Jasno mi je ko šta radi kod vas. Da. Sad ćemo da krenemo sa prezentacijama i evo, Andrej, zamolio bih te da
Krajem sa prezentacijom. Da krenem sa prezentacijom. Evo ja ću samo da malo predstavim. Vi ste razvijate ili ste razvili vaš prvi projekat Cloudburst, da? I da li nam možeš onda malo objasniti u stvari koje su to faze i koji su to alati u kreiranju virtualnog prostora i virtualne arhitekture u vašoj igrici? Da, evo, naša igra Cloudburst, to je prva igra na kojoj radimo i kao tim, a i pojedinačno. Mislim, ja pojedinačno. U svakom slučaju, ne bih sad ovu prezentaciju zbog vremena i zbog ovog eventa gde se nalazimo, pričala bih isključivo o arhitekturi i primjeni arhitekture u razvoju ove igre, a kogod želi da zna više o samoj igri i o čemu se tu radi, nek me pita posle, nek me pita bilo kad. Ja ću sad pričati baš o primjeni arhitekture. I sad ovako retrospektivno gledano, baš sam razmišljala kako to sve krenulo i tu su bile neke faze. I u svakoj od tih faza arhitektura je bila prisutna. Prva faza je teren. Tu sad želim da kažem nešto što je meni bilo zapravo zabavno. Ja kad sam počela studije na arhitektonskom fakultetu, naš prvi zadatak na predmetu prostor i oblik je bio da mi projektujemo teren, to je da napravimo maketu tla. Mene taj zadatak baš zbunio, znači došla sam iz gimnazije i kako se to projektuje, šta je tlo, mislim, parče papira. I tad u tom momentu nisam znala da ću baš za 5 godina imati zadatak da projektujem teren koji je 50 kvadratnih kilometara veliki. Kako smo to projektovali? Nismo ga naravno pravili od nule, preuzeli smo, naravno prvo smo skautovali onako detaljno celu planetu Zemlju da vidimo gde postoje primjeri onoga što mi želimo i onda smo te primjere nekako preveli u model i adaptirali taj model, naravno, po veličini, gde nam se šta nije sviđalo. Druga faza, to je zovem planiranje i urbanizam, iako naravno nije to isto kao urbanizam u realnom svetu. Urbanizam u realnom svetu se zasniva na nekim mnogo realnim parametrima, zasniva se na tome gde možeš da, ne znam, parkiraš kola, gde možeš da ideš u vrtić, gde možeš da ideš u prodavnicu. Ovde, u ovakvom nekom svetu, postoje neki drugi parametri koji diktira sama igra. Ne postoje propisani parametri, zato što svaka igra je zapravo specifična sama po sebi, ali sam se ja trudila da iz igara koje su slične primetim šta je to i kako su ljudi pravili takve svetove i da analiziram to unazad i da na taj neki način provalim šta je ono što je optimalno. Znači, glavna stvar u igrici je da, ne znam, igrač ako dolazi od jedne tačke akcije do druge tačke akcije ne bude mu previše dosadno u međuvremenu i da ti resursi koji su neophodni za uspešnu igru da budu ravnomerno raspoređeni, ni previše ni premalo i tako dalje. Tako da, eto, to su neki parametri, mogu dalje pričati o tome, ali idemo dalje. Ovo je samo slajd ovde, zato što, eto, nakon što smo napravili taj urbanistički plan, moj prvi zadatak u implementaciji bio je da napravim jedno 100 km puta. I za to mi je trebalo par nedelja, tako da mnogo brže nego u realnom svetu. Da, onda kad se dođe do samih gradova, tu radi se u suštini neka, ajde da kažemo, siva faza, mada mi to zovemo blockout. Postave se kubusi u prostoru, to se gleda, pa se, ne znam, igrač tu prolazi, vidiš da li ti odgovara visina, kako izgleda linija horizonta, da li je lepo odande, funkcionalno i tako dalje. Kad si na kraju zadovoljan sa svim tim. Naravno, tu bih napomenula da je dosta dobro ako imaš neki arhitektonski background, zato što i kad stavljaš te kubuse ti zapravo znaš šta će oni predstavljati. U smislu, jasne su ti veličine, šta je zgrada, šta je kuća, šta je nešto treće i tako dalje. Kad si zadovoljan već svim tim, onda se kreće u pravljenje samih objekata. I u industriji video igara se modularnost jako mnogo koristi. Znači, korisnici u realnom svetu praktično je stvarno, ali rekla bih da je u igricama dosta neophodno. Igrice, znači, imaju, iako deluju kao da nema ograničenja, ta ograničenja postoje. Ograničenja su pre svega u smislu performansi igre. I mi sad ne možemo da beskonačno stavljamo stvari u tu igru. Onda bi igra bila, ne znam, 300 GB velika i
možda ne bi mogli da je pokrenemo. Tako da, kada želimo da imamo tu neku različitost u arhitekturi, u svemu tome, to se postiže tako što se naprave moduli koji mogu da se koriste na mnogo načina i tako se prave različite stvari. To se isto odnosi na zgrade i na kuće. I tu, ajde da kažemo da nam je pomoglo to što je lokacija naše igre u tom nekom izmišljenom sovjetskom gradu koji zapravo ima ovakvu arhitekturu, samo se ponavlja. U toj nekoj 4. fazi, to sad kažem pejzažna arhitektura, to nije pejzažna arhitektura, mislim, ali da, mi ne znam, evo, procenite. Razlika između ove slike levo i ove slike desno je bukvalno jedan klik. Znači, kako se u igrama prave šume i tako to se radi proceduralno, svakoj vrsti biljke, drveta i žbuna daju se instrukcije kako ono treba da raste. I onda, kad svako zna kako treba da raste, samo se stavi kubus i kaže se, klikne se dugme simulate, simulira šumu. Mislim, naravno, ako želimo da postignemo neki nivo kontrole, možemo to da manualno pomeramo, ali za velike površine kao što je ovo ostrvo, mora da se pribegne ovim metodama. U 5. fazi, tu smo nedavno ušli, to je, ajde da kažemo, scenografija. Tu smo došli kada smo već trebali da nekome predstavljamo našu igru. Naša igra je sci-fi i onda smo morali da napravimo i trailer i neke prikaze, vizualne prikaze, šta je naša igra, kako bismo to nekome onda pokazivali. I tu isto, ajde da kažemo da je arhitektura primenjena u smislu scenografije. Naravno, tu je u neku ruku i zalazi u domen kinematografije, ali svo to postavljanje stvari, planova i tako dalje, pričanje priče i osvetljenje, mislim da je isto korisna arhitektura. Poslednja faza, optimizacija, o njoj neću da pričam, samo sam htjela da je pomenem, da ne bi ispalo da je sad u ovom procesu sve jako kreativno i zabavno i mi neprekidno nešto lepo radimo. Ima i ovaj mučan posao optimizacije, tako da čisto... Ali malo o tome, da ne bude da samo se mi arhitekti mučimo, a vi se samo Ne, ovo je igrate. jako veliko mučenje i To je dalje je u tiče procesu. budžeta. I dalje u procesu, da, znači budžetu, to smo baš smešno je zato što u proizvodnji video igara mi često kažemo budžet za budžet u smislu, ajde, memorije, ne u smislu novca i kao imamo ograničene mogućnosti i moramo da se uklopimo u taj budžet, bez obzira što možemo da pravimo kule i gradove, mora da se uklopimo u taj budžet, eto. Ali dobro, to je u suštini to. Hvala ti. Možeš štafetu Pavlu da Evo, proslidiš. Pavle, ti si mi pripremio da predstaviš 2 video igre i koje predstavljaju primjere interijera i arhitekture, između ostalog. Pa, izvolite. Pokazat ću primjer 2 video igre. Na jednoj igri sam ja lično učestvovao, na drugoj igri su radile moje kolege, ali sam mislio da ih pokažem takvu paru jer mislim da su dobre za poređenje. Prva igra je Rainbow Six Extraction. U pitanju je jedan, kako da nazovem, sci-fi taktički šuter, gde se igrači kooperativno bore protiv jedne pošasti nekog vanzemaljskog parazita. I na ovoj slici vidimo da taj parazit proba da kip slobode u Njujorku i na jedan simboličan način pokazujemo da nema više slobode i prosperiteta. Još jedan primer, jedna policijska stanica u Njujorku gde taj parazit ruši i nagriza ovaj objekat. I još nekoliko primjera. Dakle, u toj igri arhitektonski objekti na neki način postaju epicentri te kontaminacije. Sama igra se u većini slučajeva odvija u interijerima tih objekata i na ovom primjeru evo vidimo jedan javni toalet u toj policijskoj stanici. Ali mislim da je zanimljiv primjer jer na prvu, čak mislim da ne treba
ne trebate biti ni arhitekta da primetite da su ovde neke proporcije jako nestandardne. Znači, tu ima jako puno nekog praznog prostora, bukvalno mogu da stane pet toaleta u ovaj prostor. A razlog je prosto zato što u video igrama nekad moramo malo da iskarikiramo te dimenzije da bi se prosto da bi bilo mesta da se ta akcija odigra u tom prostoru. I pre svega zbog navigacije igrača, pogotovo u ovoj igri gde više igrača u isto vreme obitava u tom prostoru, plus neprijatelji, plus nekakav objektiv koji oni treba da brane ili da, ne znam, zauzmu ili da preuzmu nešto i tako dalje. I plus na sve to i činjenica da u stvari prostor ne gledamo ljudskim očima, već ga gledamo kroz kameru koja ima jako uži, da kažemo, onaj field of view, vidno polje je jako suženo, plus se igrač kreće i brže i sve to utiče na to da prostori treba malo da budu ipak gde nam realne arhitektonske neke dimenzije nam ne piju vodu. Takođe u toj igri koristili smo boju kako bi igrača naveli ka bezbednim lokacijama, tačnije žutu boju smo koristili i ovo su još neki primeri gde imamo te žute elemente koji bi trebali da budu neki vid putokaza i smernica igračima da se bliže tim bezbednim lokacijama. Ovo je jedan od tih, kako smo ih zvali, safe house-a, jedna bezbedna lokacija gde igrač ima vremena da malo predahne od sve te akcije, te borbe, a samim tim smo koristili te prostore da malo rasteretimo hardware, da dok igrač tu se izleči i uzme municiju, ne znam nija šta, mi zatvorimo vrata sa obe strane, unloadujemo onaj prethodni deo nivoa i čitamo sledeći. To je jedan stari trik u video igrama. I samim tim izbegavamo one loading ekrane koji su jako dosadni. Takođe u tim prostorima gledamo da ispričamo neke mikro priče. Dok igrač tu pravi pauzu, on može da nađe recimo beleške naučnika koji su tu vršili istraživanja pre nego što je sve otišlo u propast i onda može igrač čak i da nauči nešto o univerzumu ili da recimo sazna neku slabu tačku jednog od tih vanzemaljaca, na primjer. Druga igra je Ghost Recon Breakpoint. Za razliku od prve igre, tematika je zapravo slična. Ovo je jedan militarni šuter, da kažem. Takođe je u nekoj bliskoj budućnosti, ali nije toliko naučno-fantastični, već je utemeljen u realnosti. Dakle, to je jedna tehnološka, da kažem, utopija na jednom imaginarnom arhipelagu u Pacifiku. I poređenje sa prvim projektom, ovo je igra koja ima svet otvorenog tipa, ili ti open world, kako zovemo, i akcenat je mnogo više na eksterijeru nego na interijeru i tu je sada opet jedna nova mogućnost za jednu arhitektonsku ekspresiju. Dakle, arhitektura je onako poprilično savremena. Evo jedan zanimljiv prikaz, ovo će vjerojatno biti poznato svim arhitektama, ovaj način prikazivanja, jedna klasična neka aksonometrija i neke mala, da kažem, skica ili koncept, i čak sa nekim tu pobrojanim materijalima. Tako izgleda recimo jedan koncept art. I da ne dužim previše, dakle u toj igri, u tolikom svetu, znači možemo sresti svakakve arhitektonske objekte, srećemo takođe industrijske objekte i objekte u sivoj fazi, kao na primjer ono gradilište, bukvalno, znači nema bežanja od gradilišta, i postrojenja, infrastrukturne objekte i ponovo enterijere, kao i u prethodnoj, ali ne u tolikoj meri. I to je to. Hvala ti. Možeš Igoru proslediti. Igore, Demag Studio ima, kao što si ti rekao, jedan specifičan pristup da u stvari koristite realne objekte koje na neki način implementirate u scenografiju vaših igara. Pa evo, možeš da nam to malo pojasniš. Ali, kao što sam rekao, ne toliko iz arhitektonskih koliko iz ideoloških razloga. Znači, mi smo stavili ideja da bude Genex i Novi Beograd je bila prosto, nije korišćeno, nije raubljeno toliko u sci-fi-u.
sve ove Blade Runneri, većina sci-fi-eva koristi Hong Kong, Tokio, nekad za distopije se koristi London i tako, međutim, što ne bismo Novi Beograd, zato što to poznajemo. I možda najpametnija odluka koju smo imali je da veličina projekta i ugao iz kome prilazimo bude takav da je izvodljivo. Znači, ja znam svaki ćošak Novog Beograda i imam neku vrstu emotivnu vezanosti za lepotu tog rugla i onda možemo da ga prebacimo u nešto što je kao Godard što je radio sa Parizom u Alphavilu. Tako da nam je Genex figurira kroz sve. I u suštini je ovo manje više, znači zato kažem content Rem Koolhaasa, ovo je to montažno razmišljanje, znači kažemo ok, evo modernizam ili naš brand modernizma sa jugoslovenskom arhitekturom, stavimo neke kič, strip club neone i izvlačimo mimove. Trump nije lepo spelovao negative media coverage, nego je napisao negative media kofefe. Kofefe je bio veliki mim, kofefe ne znači ništa. Tako da je kao Dada, onaj pokret umetnosti, dadaizam. I to je manje, ovo je manje više cijela ideologija kompanije Demagog studija. I onda je ovo rezultat. Kofefe neon, koji je pink, koji označava postideološko vreme u kojem živimo i ideološki antifašistički spomenik koji takođe ima komplikovana značenja, zavisi koga pitate. I da, tako da, na primjer, neoni su bitan faktor, opet sve su forice, Ministry of Loneliness, Alicia LOL i tako. Vrlo genijalna stvar. I ovo je sve iz novina izvlačeno, ti mimovi, i onda smo ih fizički pravili i izlagali po svetu. Jedan je kod nas u ofisu. Da, jedan je kod vas u ofisu, Zak. Znači, Zuckerberg, kad je Wikileaks bio, izašao je njegov mail koji je zak@fb.com, pa je to bio neon. Znači, otprilike je to način razmišljanja. Ovo je u jednoj igri, a ovo je u igri Cub na kojoj sad radimo, tako da, pošto smo brzo radili golf, sva ova arhitektura je samo bila u pozadini. A sad po toj arhitekturi može da se igra, jer imamo više vremena i para da napravimo. Ovo je, na primjer, znači, Raspopović Antić, kristalna struktura Muzeja savremene i prosto smo je uzeli, nema puno logike, ali makar foru svoda smo iskoristili za naš muzej i unutra stavili Afroditu koja lupa selfie. I u tom smislu je čisto inspiracija, jer ovu istu kristalnu strukturu ne viđate toliko u drugim igrama, zato što, ne znam, ljudi biraju, kao da svi gledaju jednu istu knjigu. Ja sam doneo jednu knjigu koju možete da čeknete, Grk Konstantinos Dimopoulos je otprilike ovde izlistao sve virtualne gradove. Neki su kao Assassin's Creed bukvalno skinuli London. Znači, idemo sve, Westminster, blok po blok, sve su izrokali. A ovo je sve više neka vrsta mentalne geografije. Znači, ništa nije toliko logično, nego intimno u mojoj duši postoji veza između Dizeldorfa, Beograda, delova Pariza i tako dalje, koja je više poetsko-politička, Balšard više nego neka logična arhitektura. Ovo je, na primjer, prst Lenjina koji pokazuje u Bolje sutra, ali odfikaren. I to je iz filma Te Angelopoulosa Uliksov pogled. I ovo je u jednoj igri i u drugoj igri. Tako da, Genex smo u igri koja je sad izašla pre 2 nedelje na Netflixu, prosto je u poplavi i ti voziš kroz taj Genex i tako lepo je. Alex Plac u Berlinu, isto poplavljen. Znači, i to je interesantno. Genex je sad kupio neki Đilkoš, a Alex Plac isto je kao sad full, hipsterski kraj, Turčin dole, Doner, znači, a imao je neke druge konotacije pre. I to je ono što nas interesuje, Kostmaj. Sad ovde je, na primjer, Kostmaj u pozadini, a ispred je rudnik gde Rio Tinto vadi litijum. Tako da je stalno ta vrsta zezanja i onda u augmented reality-u se isto igramo sa Cubom. I Alphaville je, na primjer, inspirisan Apple Headquarterom, koji je dizajnirao Norman Foster i ta krug, zatvoreni ekosistem, možeš da živiš u Apple-u. I tako da smo Alphaville u potpunosti
inspirisali time. Sad šta je kvaka? Što je opet srednjovekovna fora, zato što je ograđen sa svih strana i vodom kao moat u srednjovekovnom gradu. Tako da ovo je Apple HQ. Znači, u suštini, arhitektonski gledano, sve je Silicijumska dolina plus centralnoevropski modernizam. Ovaj kiosk za Viršleo kod nas je kiosk koji NASA šalje u kosmos. Metropolis, Nasim Headquarter smo iskoristili, tako da kod nas je Alphaville, Aero, bla bla. Buckminster Fuller, naravno, i to je to. Znači, ovo je samo delić, mi imamo, to u principu bi mogli da nas tuže, pošto imaju neke fore sa fotkanjem ovih landmarkova i to. Imamo briselski Atomium, imamo onaj u Londonu, onaj veliki stakleni dildo. Znači, sve te landmarkove i naravno kod nas su porušeni i na njih su stavljeni neoni koji imaju neku vrstu političke konotacije, tako da je u Londonu Brexitocitin veliki neon i tako. I ono zbog čega je to zgodno je zbog marketinga. Tako da Unity, kad je bio neki problem sa Trumpom, koristio je ovaj kofefe neon i tako, mislim, oko primanja muslimana imigraciona. Tako da to je otprilike ideologija studija koji se zove Demagog. Hvala ti. Lazare, spomenuo si vašu igricu Scorn, moram da kažem da me ona malo plaši. Pa evo, možeš ti malo da kažeš više o toj igrici. Da, ja sam prekinuo ovaj video, mislio sam da će to nekako da ide onako iza nas, pošto nije mnogo informativan, sasvim dovoljna slika koja se ovde dešava. Pošto je taj teaser koji sam stavio je jedan od tih koji prikazuje elemente arhitekture. Ono što je bilo zanimljivo u projektu Scornu raditi jeste taj zadatak da se napravi u principu jedan svet u kome postoji neka civilizacija koji je potpuno na drugom planu, kompletu paralelnom univerzumu. Znači, ovaj svet koji smo mi radili nema nikakve veze sa našim, osim tih, da kažem, političko-ideoloških i raznoraznih filozofskih kontakata koji postoje, ali u vizualnom smislu smo imali zadatak da napravimo nešto što se drastično razlikuje od bilo čega drugog i da zamislimo neki svet koji bi bio to, taj paralelni univerzum koji ima, u osnovi je nekako nadrealan i taj osjećaj koji imamo je kao da gledamo sliku nekog od nadrealista iz 20. veka. Tako da taj prvi zadatak jeste bilo imati jasne reference kako taj svet treba da izgleda i Hans Giger s jedne strane i Ždislav Beksinski sa druge, obojica naravno poznati i renomirani, a imali smo njih kao reference da spojimo ta dva i da napravimo od toga ceo svet. I ono što je bilo zanimljivo u tome jeste što razumeti kako se pravi arhitektura u stilu Gigera mora da se jako lepo pristupi tome, jer Giger nikad nije nacrtao vrata. Tako da nije nacrtao vrata, nije nacrtao kvake, nije nacrtao WC šolje, čuda, sve što je nama, mi uzimamo zdravo za gotovo i sve te forme koje mi posmatramo, na koje smo navikli, prihvatamo ih a priori u svetu koji nam je stran i dalek može da prosto bude previše nadrealno. I naš zadatak, pošto su obojica veliki nadrealisti, naš zadatak je bio da napravimo način, jezik, arhitektonski jezik u velikom smislu, pošto najveći deo igre se dešava unutar nekih prostora, kojim ćemo mi uspeti da te stvari, nadrealne slike i ideje spustimo na zemlju. I ako ih spustimo na zemlju i groundujemo to na mesto gde igrač može da iskusi to u stvari čini to glavno iskustvo atmosfere u Scornu, zato što ljudi prihvataju da se nalaze u određenom prostoru, svetlo se ponaša realno, prostori jesu razumljivi, u smislu da vidimo, iako mi nemamo predstavu šta te mašine radi i šta im je funkcija, važno je da moj odnos u tom svetu izgleda kao da je moguć i kao da te stvari koje mi posmatramo jesu moguće. I onda smo od Gigera smo morali da uzmemo dosta tog jezika, mi smo dosta pričali o tome što se zove shape language, u razvijanju na koji način komuniciramo određene stvari. Pavle
spomenuo da žutim bojama se vodi nešto. Mi smo imali tako, pa još nekoliko različitih slojeva. U arhitekturi smo se trudili da zadržavamo formu na nivou onog oblika koji je Giger postavio, a da konceptualno razrađujemo svet na onaj način na koji ga je Ždislav Beksinski razradio, a to je da se jasno vidi proces propadanja. Pošto je cela priča Skorne u stvari jedna onako distopijska apokalipsa se desila u paralelnom univerzumu. I samim tim, ono što je bilo prvo važno, prvi nivoji naše igre se bave, početak igre se bavi tematski odnosom tehnologije i tela i onda je način na koji smo mi razvijali taj nivo i radili level design, u stvari bio na koji način ćemo da ispričamo priču kako tehnologija vrši teror nad nečijim telom i kako mi koristimo tuđe telo za naš progres. I onda je ovo sve moralo da bude napravljeno i iskonstruisano kao neka fabrika i samim tim, ako razmišljamo kako se ako je arhitektura industrijskih objekata, ona je glavnom uslovljena proizvodnim procesom tog prostora. Znači, nije bilo obrnuto, mi smo hteli okruglu sobu, nego okrugla soba se nametnula zato što je proizvodni proces bio takav. I samim tim, to je ono što je ljudima jasno, da se nešto tog tipa dešava. Svi koji su igrali su shvatili da je to neka fabrika. Čega? Im se polako igra im polako daje te informacije, ali je bilo jako važno da taj osjećaj groundujemo. Da kad neko uđe u nešto komplet nepoznato, da razume, aha, to je fabrika jer se koristimo tim jezikom koji je ljudima poznat. I onda utoliko je taj layout celog nivoa bio tako postavljen da može da se isprati jedan proizvodni proces. Sledeće stvari su da imali smo key pointove u kojima se nešto dešava, oko kojih se, ovo je dosta mračno, ali možemo, mračna nam igra. U tim mestima gde su stvari važne, gde se dešavaju, to su bili key pointi oko kojih se sve gradi. Znači, koristili smo tu logiku industriji, kako arhitekte rešavaju industrijska postrojenja, znači nije kao, vi se uklopite u ovaj kvadrat, nego mi moramo da gradimo oko vaših mašina. I onda smo to koristili kao osnovni jezik kojim komuniciramo da je ovo fabrika, tako što pre svega postoje neke mašine i onda se sve oko njih gradi. To smo nastavili da radimo i dalje u sledećim delovima, ima većih primjera, ovo je na primjer sledeći nivo u kome je cela jedna zgrada, jedna hala u stvari izgrađena oko jednog džinovskog visećeg srca, kroz koji prolaze, sad da vam ne spojlujem razne, ima stvarno jako mnogo detalja uloženih u to, da se razume i grounduje šta je to o čemu se zapravo radi u toj igri. I da se ta narativ, pošto igra nema izgovorenu reč i nema pisan tekst nikakav, sve se prima vizuelno. I mora da se ispriča kroz neki jezik koji se održava. I taj jezik jeste bio jezik arhitekture. Nešto što stavlja stvari u okvir koji je nama razumljiv. Ako su vrata, mora da budu vrata, mora da budu određene dimenzije, mora da imaju smisla, da ta komunikacija u prostoru bude nekako logična i nama poznata na neki način. I ovo je jedno od tih primjera gde smo isto tako izgradili cele objekte oko nekih jako važnih industrijskih elemenata. I onda dolazimo na kraj igre, gde sad se stvar obrnula, pošto početak igre nam je bio kao mi smo u nekom, nerazvijenom ili industrijskom delu tog sveta, putujemo ka civilizaciji i dolazimo u tu civilizaciju koja u svom, taj tematski deo ovoga jeste bila zloupotreba zadovoljstava u nekom religijskom smislu, znači zloupotreba i veličanje seksa i bola kao ultimativnog načina da se doživi božanstvo i blaženstvo večito. I utoliko to je bilo, samim tim arhitektura je morala da odgovori na to, zato što postoji religijski element koji je jako važan u tome. Samim tim, tu se sad odjednom pojavljuju razne statue, razna ornamentika neka koja pokazuje da ovo su oni gradili da stvara neki imidž, nešto su radili sa time da bi nama pokazali njihovu moć, da bi demonstrirali neku ideološku silu u odnosu na ono. Sve ovo pre toga je bilo bukvalno samo funkcija, nije imalo ornamentike, nije imalo nikakvih suvišnih elemenata osim onih što industrija nalaže. Ovaj deo postaje neko novo mesto gde se sada stavljaju, svi smo ovde odrasli, nadam se da nije problem, ali veliča se taj čin seksa i veliča se čin bola kao transcendentalno sredstvo da se uzdignemo na višu instancu življenja. To je 18+ igrica. Apsolutno. I samim tim ti elementi se pojavljuju kao nešto što je nosilac te priče i sva ta arhitektura koja to prati je bila izgrađena u stvari sada oko tih momenata. Ovo je jedan od tih mesta unutar tog hrama, mi smo ga zvali Temple.
gde su ljudi u stvari samovoljno se razapinjali na krst, i time su mislili da se uzvišavaju i stvari su rasle iz njihovih glava i pravile neku zajedničku džinovsku mrežu, to je jako jedna zanimljiva stvar, ali u principu ono što je bilo važno, pre nego što idu da se, to je bila naše kao razmišljanje u razradi prostora, znači imamo neki amfiteatar u koji može da se sedne i oni koji se nalaze na raspeću, oni pre toga dobiju neki brief, jel te? Mi smo sada, ja sam spreman za svoj čin raspeća, sešću u amfiteatar, posmatraću mural na zidu koji jasno govori šta je čin mog raspeća i dokle ću ja doći sa time i verovatno neki sveštenik tu sad dođe i priča. To se sve implicira sada samo time vizualno što mi gledamo. I takvih mesta je bilo jako puno. Ono što je isto zanimljivo je što smo hteli da put koji ide ka kraju igre uvek ide na gore. Isto arhitektonski je bilo zanimljivo da se razradi to i da se kaže da mi što više putujemo unapred u igri, mi u stvari idemo više ka nekom blaženstvu, ka božanstvu, ka uzvišenju. To je bilo jedno od tih mesta. Ovo je krajnji neki jako bizaran arhitektonski element koji smo stavili, to je organski mural. Ima mnogo toga kod nas u igri što ima veze sa telom i tehnologijom. Ovo je jedan od tih stvari gde su oni imali tu svoju reprezentaciju. Svaki mural je imao svoju neku priču zanimljivu, da bi na kraju izašli kroz neki tunel u kojima naši, kako da kažem, ti bogovi gledaju odozgo na nas i mi nosimo u igri, u svakom slučaju, mi prenesemo sami sebe do tog izlaza i na kraju se ništa ni ne desi. U svakom slučaju, čeka nas na kraju neko uzvišenje koje mi u stvari ni ne doživimo. Tako da morao je pristup tome da bude dosta različiti i vizualno to dosta drugačije izgleda od ovih delova igre, pogotovo ovo je isto jedan veliki centerpiece, ali on govori ovo je neka industrija, on ima distribuciju prostora i detalja i svega živog što je potrebno da nam govori da je to neki industrijski deo, a ovo mora da nam priča kako je to nešto ideološki pravljeno. Tako da to je bilo, to su te stvari koje su... Da li smo doživjeli pitanja publike? Da, eto, to je u principu, to je kraj. Znači, ovo je bio zadnji taj cilj, postoje ceo jedan put koji je doveo do... Hvala ti. To je to što se tiče prezentacija i ovog dela, da kažem, diskusije. Ja imam još sad milion pitanja, ali jednostavno pustit ćemo da publika postavi svoje. Tako da ako neko ima pitanja iz publike, slobodno. Ili ćete da vam dam puškice. Dobro večer, ja sam Andrija. Jel se čujem sve? Da. Imam pitanje vezano za block-in fazu o kojoj ste vi pričali, o grey box fazi. Zanima me koliko dugo je trajala ta faza. Pošto na ekranu sve se dešava brzo, pa me zanima otprilike koliko dugo traje faza block-ina. Pošto sam krenuo sam da radim level design od skorije i zanima me koliko treba, šta se dešava i kako, pa eto, to je jedino što imam da pitam. Pa vidi, sad ja mogu da kažem da kod nas traje dosta kratko, zato što je kod nas produkcija jako brza i nas dve radi na celom ovom ostrvu i mi prosto nemamo tu mogućnost da uložimo onoliko vremena kako bi realno bilo potrebno da se to dovede do nekog maksimuma. Moramo da napravimo neku vrstu preseka i kažemo tu stajemo. Znači, ne znam, zavisi sad naravno od veličine, ali kad je to par objekata, to može za jedan dan da se završi, svakako. Ali možda Pavle bolje da odgovori, zato što kod njega level designer radi isključivo to. Oni imaju čoveka koji radi samo to. I mislim da je to njemu svaki dan po ceo dan, tako da verovatno drugačije funkcioniš. Hvala. Ako može Pavle. Da, pa može da traje i par meseci. Može da traje i godinu dana, može delovi igre se nekad vrate u blockout. Znači nekad dođu, mi radimo onako u slojevima, pravimo igru kao da pravimo tortu, bukvalno imamo od L0 do L3 i L0 je blockout, zatim ide L1, tu sada već malo više nastupamo mi artisti gde radimo te krupne asete i neke osnovne te, kažem, arhitekturu. Zatim ide L2 gde se sve to još više usitnjava i L3 je onako ispoliran finalni proizvod sa prašinom na stolovima. Desi se da dođe projekat u fazu L2 i da se neki ogroman deo nivoa jer ne zadovoljava prosto ili se bio neki recimo
playtest, eksterni igrači su probali, nisu bili zadovoljni, ispostavilo se da ne radi, vrati se ponovo u L0, bukvalno se uradi jedan restart i onda se ponovo kreće. A inače, koliko sve to traje, možda zanimljiva informacija, otprilike, znači, ako je ceo projekat 2, 3, 5 godina, ono što mi, level dizajneri, level artisti radimo je neka druga trećina. Mi smo u sredini projekta. Znači, projekat prolazi konceptualizaciju, preprodukciju, znači on dugo traje pre nego što mi uopšte stupimo na projekat. Onda mi tu srednju, drugu trećinu radimo i onda se dosta nas ode na neki sledeći projekat, ostane mali broj artista i dizajnera čisto zbog bagova da to sređuje i onda ima još neka otprilike, sad je otprilike trećina, da kažem, gde se još to polira i sređuje dok se ne izbaci za javnost. Hvala puno. Molim. Dobro, znači imate slične muke kao u arhitekturi kada ti PZI vrate na idejno rešenje pa moraš sve ispočetka. Imam jedno pitanje, ovako, više vezano za to, da li postoje neki zaključci koji bi se mogli vratiti iz virtualnog svijeta u ovaj realni arhitektonski. S jedne strane rekli ste da je vrlo važno ostaviti igraocu da dopriča tu priču, s druge strane važno je da bude sugestivna cela ta projekat, atmosfera, odnosno da bude jasno čitanje i razumevanje tog prostora. Da li postoje neke analize koje prave neke zaključke o ponašanju u prostoru koji bi mogli da se vrate u realni svijet? To je stvarno dobro pitanje. Da, u ponašanju ljudi, da, to je... Znači, znam da se Minecraft koristi dosta za učenje čak arhitekture. Ljudi su izgradili puno ovih realnih landmarkova, proveli mesece radeći to u Minecraftu. Ono što se ponašanja tiče, tu postoje konkretne studije, znači ja mislim da je u WoW-u bila pandemija, ja mislim da se zvala Blood Plague ili tako nešto, i to je bilo dosta pre COVID-a. I ispostavilo se da ovi epidemiolozi su mogli da izvuku pouke iz toga kako se ljudi ponašaju u toj virtualnoj pandemiji. Da. Jeste. Tako da ima tih neke simulacije u smislu flore, faune. Mi ćemo sad spremamo neki projekat koji će na kraju da bude daleko jednostavniji, verovatno, ali da bi trebalo da se uzmu neki od ovih klimatskih modela. Kako, s obzirom da će od 2030. u celom svetu temperatura skoči nekih stepen, kako to utiče na vlažnost vazduha, biljke, kako onda biljke interaguju sa urbanim prostorom, životinje u urbanom prostoru i tako. Tako da, šta znam, to su jedini primjeri koji mi padaju na pamet. Ima negativnih primjera, tipa klinci koji vide parkour u igri pa primenjuju u životu, od toga ima isto. Zdravo, ja sam Ina. Imam pitanje, kada pravite neke svetove koji su novi, kako uspete da se zaustavite u tom procesu mišljenja i promišljanja svakog dela, da to ima smisla i da bude onako kao pravi doživljaj pravog sveta? Kako uspete da se zaustavite u tom proučavanju? Da li je to uglavnom neki deadline ili imate, kažete sebi, ne, sad je dosta? Kako dolazite do toga? Ja bih volila da znam. Nikad nismo zaustavili, to je problem. Da odgovorim, 7 godina smo pravili igru, tako da jako smo loš za ovu situaciju, kolege. Kod nas se da, zaustavi sa milom ili silom. Zaustave nas u principu, postoji produkcija, postoji budžet, postoje rokovi i postoji deadline, kao i u svakom projektu. I jednostavno i mali i mini deadline-ovi u toku celog projekta, te faze, i jednostavno kao i one, što sam pomenuo malo pre, one faze kako gradimo kao tortu. Kada završimo jedan sloj, ide poprilično stroga validacija da bi se uopšte nastavilo dalje. To je kao jedan mali ispit gde mi to bukvalno branimo pred art direkcijom, pred produkcijom, pred game direktorima,
čak i oni posle to brane pred nekim još višim editorijalom ili ko već. I kada se prosto zaključa ta jedna faza, ide se dalje i sad može naravno da se vrati nazad, ali jednostavno rokovi su rokovi i mi moramo nekad da se obuzdamo i tu ume da bude malo i pregovaranja, da mi nešto poguramo ako što bi hteli da promenimo, da onda može, ne može i tako. Ali da, eto, nadam se da odgovorim na pitanje. Ja sam Andreja Zobec, arhitekta. Mene zanima koliko vi u vašoj industriji koristite AI. Čini mi se da smo svi ovako ili onako došli u dodir sa AI-om u proteklih meseci. Nekako su svi postavili pitanje, posebno artisti, da li će ovo da zameni nas i kao ne, neće. Ali takođe drugo pitanje je bilo kako ja ovo mogu da koristim da sebi olakšam posao. I čini mi se nekako u arhitekturi je malo drugačije, jer ipak mi se bavimo realnim na kraju, a kod vas nekako to ostaje na nivou virtualnog, tako da mi se čini da nekako imate veću mogućnost da ga koristite. Da li ga koristite kao alat? Mi nismo krenuli ozbiljno da ga koristimo, probali smo za par stvari. Naprimjer, imali smo hotel koji se zove Pineapple Plaza i onda su mi dali je program i ja bi ukucao ananas, Mondrian, ananas, Lucian Freud i dobijem slike i mi obučemo slikama za 15 minuta ceo taj hotel Pineapple Plaza. To je bio jedan način. Naravno, velika mana toga je što Boga pita i kakvi breach of copyright postoje u tome, pošto je to u principu polulegalna mašina koja je prihvaćena pošto dolazi od overlorda iz Google-a i slično. Ali je tu bilo korisno. Probali smo, znači, apropo zaustavljanja, glavna stvar su rokovi, zato što, znači, pošto sam ja direktor, treba da se obezbede plate. I to se radi tako što pitam Miloša koliko unapred, pa je AI koristan da ubrza stvari, koliko unapred treba da obezbedimo narednu tranšu para, u worst case scenario da nam igre ne zarade ništa, što neće biti slučaj, ali tako gledam, da bismo bili sigurni. I onda on kaže, ok, za 7 meseci sa ovim budžetom nemamo više, što znači da ti sad treba da kreneš da radiš pitching, da bi pregovori trajali recimo 2-3 meseca. I to je idealna situacija jer smo mi već u nekoj poziciji da imamo izgrađene veze jer smo 5 godina se maltretirali. I onda, na primer, probali smo, glavni dokument je game design dokument. Ja mislim da postoji u arhitekturi nešto kao, neke papire morate priložite. I kod nas su papiri šta je gameplay, znači šta su mehanike, šta radiš u igri, na primer shooter ili nešto. Šta je svet, ko su likovi, koliko vremena će ljudi prilike moći da se igraju ako je linearna igra ili ako je multiplayer, kako to planirate, ko je tim i šta tražite. Pare, vreme, marketing. I to je nekih 10 do 12 slajdova mi obično priložimo. Idealno bi bilo da imate i prototip uz to. I onda kažete, molim vas, dajte nam pare i to je to. I probali smo taj game design, dali smo ChatGPT-u da napiše ceo, vrhunski napisao. I sad šta je bitno? Vrhunski je za sve, zašto nije potrebna ingenioznost. Znači, u našem slučaju mi imamo eksploracije koje su real time, to znači realno hodanje, kao u igri Scorn, ali nam je combat turn-based, što znači kao šah, potezan. I sad, ChatGPT bolje od svih nas definiše šta znači turn-based combat, kad su potezi enemy-a, tvoji potezi, sve besprekorno, i onda ti samo ideš i edituješ ono što je vaša ingenioznost. Tako da tu smo koristili i vidjet ćemo za arhitekturu. Ja mislim da je se Stepko nešto igrao, moglo bi i tu da se prosto za ubrzanje nekih stvari.
probali smo za muziku, kod nas je muzika mega bitna i to je dosta i dalje trash su liriksi i pesme, ali bit će i to, verovatno. Kod nas se AI koristi, mislim da se još uvek ne koristi za art, za, ne znam, možda za neke rane koncept faze, ali ja se nisam još uvek susreo. Ali znam da se dosta koristi i pre ove pomame oko AI-a za machine learning, za neprijatelje, za njihovo ponašanje. I sad od skoro mislim da su počeli da primenjuju AI recimo u tim open world igrama gde ima dosta NPC-eva koje kontroliše kompjuter, jel te, koji treba nešto da odgovore igraču, da ne bi sada neki script writeri sedeli i pisali godinu dana hiljade kombinacija odgovora koji će neki random čovek na ulici da da igraču, onda mislim da počinju da primenjuju AI koji će zapravo to da generiše i da skrati taj proces. To je ono s čime sam se ja ovako susreo, ali možda se koristi i za još nešto. Ja, mi ga koristimo bukvalno na svim nivoima, ja bih rekla pomalo, kao pomagalo, ne kao finalni proizvod. Ali u ovom momentu bukvalno piše mail. Znači, te neke dosadne stvari, za najdosadnije stvari je najkorisnije. Za korporativne mailove nema ništa bolje od chat GPT. Piši na srpskom. Ajde da ukompletiram. Mi smo koristili na kraju, kad smo završili ovaj projekat, mi počinjemo sada sa novim projektima za te rane faze vizualizacija i razvoja tih ideja. Koristili smo Midjourney. Manje više svi koji su pičovali nove ideje su pičovali preko Midjourneya. Mislim, prilagali su to je neizmerno korisna alatka za tako nešto. ChatGPT meni je lično napisao pola produkcijne dokumentacije, on stvarno to zna bolje od mene, šta ja znam, šta treba tačno stoji u GDD-u, bolje on zna. Ja ću popunim sa ovim što je dobro, što mi mislimo da je sjajna stvar, a on suštinski postavi te strukture koje meni treba sad 3 sata da sedim tačno i da popisujem, on će to sve da izbaci. A Midjourney je bio neizmerno koristan za razvoj, vizualni razvoj, i drugo što je jako korisno za svakoga ko radi neki takav vizualni, kreativni posao, zato što je to neka interakcija, jeste sa računarom, ali ja sam opet taj koji bira. I onda je to neka vežba da ja odaberem pravu stvar. Tako da, iako nije direktno sada u pipeline-u ubačen Midjourney ili tako nešto, odličan je tool za samo u tom trenutku kada smo prazni sa idejama, kad ne znamo šta ćemo, gde ćemo, u kom pravcu da idemo, tu se baci nešto, kao Midjourney mogu kažem bilo šta i onda mi on da nekad nešto stvarno sjajno i onda putujemo u tom pravcu. Ima još pitanja? Ima i zavese, da. Pa da, ali treba na live stream. Pa moje pitanje je da li se ispituje neka arhitektura koja, mislim, spominjali ste recimo da pravite vrata i nešto gde se ljudi snalaze, da li se ispituje arhitektura gde se ljudi ne snalaze, da se ispituje neke nove mogućnosti, možda im da se ukinu neke, ne znam, nešto što imamo u ovom svetu, kao recimo da li se ispituje vestežinsko stanje ili tako nešto, arhitektura koja nije vezana za tlo, objekti koji nisu vezani za tlo ili tako nešto u tom smislu. Da li se radi ka tome da se stvaraju svetovi sa novim mogućnostima? Svakako, mislim da postoji onako dugačka istorija toga da ljudi razvijaju video igre u cilju da se nekako proširi ova realnost u nešto sad fantastično i ono što najveći broj videoigara zapravo i radi, daju nam neku fantaziju koju mi ne možemo iskusiti u ovom svetu, ako je, ne znam, to Portal u Half-Life-u, to je sad mogućnost da ja prođem kroz nešto i da izađem na drugom mestu, je već neki twist, neko krivljenje tih stvari. Ono što je glavni problem, ono zbog čega sam ja pričao, hteo da izdvojim taj deo rada na ovoj igri, jeste što ako je u biti igre neka fantazija, najvažnije je zadržati to što se u scenariju zove suspension of disbelief,
koliko dugo možemo da održavamo igrača da ne uđe u nevericu. I onda su nam zapravo u igrama je jako lako zbuniti igrača, užasno je lako zbuniti. Napraviti nacionalnu svemirsku stanicu 1/1 i dati nekom da se kreće kroz nju je za naše pojmove kako mi doživljavamo svet jako zbunjujuće. Tako da nama treba jako veliki trud uložen da ne zbunimo igrača. Baš da se desi to da oni mogu da se snađu u tome. Sad ono što je velika veština je kako da ga napravimo da se snalazi u tome i onda da napravimo taj twist prostorni, fizički i tako dalje. Bilo je dosta primjera ljudi koji su pokušavali, pogotovo te bestežinske igrice, bio je Helion kao primjer koji je sad već pre par godina izašao kao igra. Imali su dosta problema da grounduju to iskustvo. Tako da vrlo je lako uraditi takve stvari u igrama zato što zapravo ja gasim gravitaciju tako što kažem gravitation 0 i od tog trenutka više je nema. Ali napraviti nešto što i korisnik može da iskusi i da mu bude dovoljno blizu i da ne prestane da veruje tome. To je jako važan element. Tako da to je, uvek je igra baš toga što si spomenuo. Znači da onda je teže u stvari stvoriti uslove koji su realni. Jeste, da. Zapravo je taj stvaranje osjećaja realnosti u nečemu što nije realno, kao što je virtualno, je zapravo ogroman zadatak. I ono čemu teži tehnologija, ono što nam pruža Unreal Engine, na primjer, baš teži da ide u tom pravcu. One nam olakšavaju stvari kojima ne bi trebali mi toliko da se bavimo. To je fizički ispravno svetlo ili fizički ispravni materijali. Ako hoćemo da napravimo realnost, moramo da imamo realno svetlo, jer mi smo na to jako navikli i jako dobro vidimo kada neko svetlo nije adekvatno. I onda su nam oni dali alatke, zato i pokušavaju da nam to reše, a na nama je da rešimo ovo ostalo, znači da to iskustvo bude utemeljeno u nečemu što mi možemo da iskusimo, što je blizu našim iskustvima, ne može da bude mnogo daleko. To je baš bio zadatak i nama, mnogo smo vremena proveli to kako ćemo staviti da ne zbunimo čoveka, da može da se kreće kroz prostor, da razume gde je levo, gde je desno i tako dalje, jer je u prvim iteracijama igre nikom apsolutno ništa nije bilo jasno. Jer to je užasno lako uraditi, ljudi su zbunljive prirode ako se nešto otkače. To je kao kada robot liči na čoveka, ali ne dovoljno da bude baš veran čovek, nego izgleda samo kao loša verzija ljudskog lica i svima je to užasno neprijatno. Ista je ta stvar i ovde, zato što smo jako naviknuti na prostore, na veličine, na osjećaj orijentacije i tako dalje i oslanjamo se žestoko na njih. Mogu ja samo da se nadovežem, pošto upravo jedno od pitanja, i mislim da je dobra tema ovo, Pavle, što je, se nadovežemo na ovo što je, samo da im poslednji slajd, upravo to iskustvo korisnika, mislim, moje pitanje je bilo zato što kada je krenula, što kaže ovaj pomama za u stvari tim virtualnim svetom, mi smo kupili ove naučare za virtualnu realnost i problem sa tim naučarima je kada ih koristiš neko vreme, pojavi se motion sickness. Ti posle toga boli te glava, ceo dan, hoćeš da padneš u nesvest kada, ne znam, se krećeš kroz neke nerealne prostore i onda u stvari kolika je, ti si to pričala, da li postoje neke proporcije prostora na koji način ili neki alati na koji način se u stvari to sprečava. I možda to iskustvo korisnika. Pavle, ti si, o tome smo razgovarali na nekim prethodnim diskusijama. Mislim da si ti Da, VR je ono sad potpuno druga sfera. Prvo, mislim da je zapravo glavna fora kod VR-a što je sam po sebi mnogo imerzivniji od tradicionalnog igranja. Video igre, držimo joystick ili igramo sa mišem i tastaturom. Ovde mnogo više aktiviramo čula, samim tim to iskustvo postaje imerzivnije. Recimo u tim kontrolerima imamo jedan taktilni feedback kad nešto uradimo. Mislim, možemo to da imamo i u joysticku, ali ovde stvarno posežemo rukom za nečim. Onda krećemo se, kada se mi pomeramo glavu, pomera se i slika. Znači, takođe utičemo i na čulo ravnoteže na neki način, jer se celo telo pokreće. I tu sada nastaju i problemi, jer na neki način... To slikava na neka prostorna rešenja, da kažem. Pa evo, znači, da bi izbegli tu mučninu, mi smo sad imali razne neke trikove kojima smo se koristili da što više ublažimo. Naravno, uvek postoje ljudi koji su imuni, koji prosto nije im muka.
stave VR prvi put u životu, trče i skaču i kao cool. Ali postoje ljudi koji stave posle 3 sekunde, trče u WC. Recimo, sad, to su sad neki zaključiti, ja ne znam sad sve te, iz tih svih eksperimenata što je zaključeno i šta je primenjeno, ali, jer postoje timovi koji se bave tim komforom. Recimo, jedna od stvari je bila ponavljanje istih elemenata u perifernom vidu. Znači, recimo, igrač trči kroz neku kolonadu stubova i plus dole na podu ima neko popločanje i to se stalno ponavlja dok on trči u tu periferiji. To jako izaziva mučninu, na primjer, u VR. Znači, to je jedna stvar koju odmah znamo da ćemo izbegavati u arhitekturi. Takođe, naravno, pravili smo opet malo veće gabarite, malo veće prostore nego što je standardno, čisto da ne bih stvarali još dodatno i taj osjećaj neke klaustrofobije igračima. Onda, recimo, ovo sad možda nema baš toliko veze sa arhitekturom, ali zanimljivost je da, recimo, kada stavimo one VR headset, mi pokrivamo nos i više ne vidimo svoj nos. A čovek je navikao, mozak je navikao da vidi nos, iako ga onako svesno briše iz našeg vidokruga, ali on je tu i nekako nam služi za ravnotežu, bukvalno. Onda smo nekad morali, kao jedan od tih, kao komfort opcija, da dodamo bukvalno 3D nos, koji stoji izrenderovan igraču jer ne vidi svoj nos, pa mu dodamo veštački nos. I to su sad sve opcije. Naravno, najlakše je samo i sprečiti igrača da se slobodno kreće, već mu dati teleport funkciju gde on samo klikće onim i stvara se tu gde hoće. U tom slučaju nema toliko mučnine, ali malo ceo gameplay igra, malo gubi poentu, ako se tako igra. Naravno, i to moramo omogućiti. Eto. Tako da, to su neki, eto, onako, na prvu loptu zaključci. I da, takođe je bilo, recimo, jako neprijatno igračima kada trče, kada se brzo kreću, a generalno se u igrama karakter brže kreće nego čovek u realnosti. Kada se kreću brzo, pogotovo ako skaču i rade neke vratolomije, jako je bilo neprijatno, recimo, skretanje po 90 stepeni u toj celoj akciji, to naglo skretanje po 90, onda smo gledali da nekako tako, da level design bude takav da uvek bude 45, pa 45, da malo... Kanalizacija. Da, kanalizacija, da malo ublažimo, da ne bude muka. To je meni palo danas na pamet, da kažem, kad ćutaću. Što mi nisi rekao da Na tu temu možda da dodam samo da ako postoji nešto što je kao standard u arhitekturi, ono kad sam išao u srednju bio je Neufert, postoji Neufert i za video igre koji ima određeni svoj koeficijent i to koliko su stvari veće ili manje ili tako dalje, u velikoj meri zavisi od toga na kojom optikom je snimljena video igra. Kad kažem optikom, znači virtualni prostor se snima nekom kamerom koja ima svoju žižnu daljinu i to nam definiše koliki nam je ugao gledanja. I u zavisnosti od toga što je uži ugao gledanja ili što je širi ugao gledanja, mi moramo da obavimo neke kompenzacije u veličinama kako bi utisak ostao isti. Znači, te veličine se menjaju iz prostog razloga što mi nemamo u video igrama 180 stepeni vidno polje, kao što imamo sada, nego imamo tu dvodimenzionalnu sliku i izrenderovanu, jedan presek tog prostora. I onda korekcija tih dimenzija dolazi kao jako važna, jer ona zapravo, to su te stvari koje obavljaju, brejkuju imerziju igranja, a to je da ja se nalazim u realnom svetu, odjednom stane čovek pored neki drugi igrač ili neprijatelj u igri, stane pored WC šolja, njemu WC šolja od ovde. I nije da toga nema u video igrama, to se često dešava, ali to kad neko vidi, ja sam ispao iz fantazije. Više, to su stvari koje izbacuju ljudi i na tome se stvarno dosta radi, da se te veličine uspostave na početku projekta kako treba. Hvala. Da li imamo još pitanja iz publike? Samo da dodam na njegovo pitanje, ako imamo vremena. Pa imamo, evo još 10 minuta. A nemoj potrošiš sve. Ovo jako zanimljiva stvar su, jako ću kratko, u igrama možemo da koristimo ne-euklidske prostore, to jest eksterijer, recimo, objekta uopšte ne mora da korespondira sa volumenom u interijeru. Prosto
zapremina prostora može da bude potpuno različita od onoga što je s polja. I igrač će to retko kada moći da primeti, osim ako nije nešto baš ekstremno, ono da je iz male šupe ušao u, ne znam, tržni centar. Ali to je jedna od stvari gde potpuno onako kršimo zakone fizike. Evo, ja bih možda zaključio sa pitanjem, nakon celog ovog razgovora, da li smatrate da je arhitektonsko obrazovanje nešto što je poželjno ili neophodno za kreiranje, kažem, arhitekture u videoigricama? Dotakli smo se u našim diskusijama u stvari poznavanja arhitektonskih stilova i na koji način u stvari to može da se implementira, koliko je to bitno i da se implementira u videoigre. Krajem tebe, zato što... Okej, može. U našem studiju sve ovo što sam ispričao, to što smo radili 7 godina, sam radio u saradnji sa dvojicom kolega, obojica su arhitekte. Nikola je, koji je tu bio od početka sa mnom na tom zadatku, je čovek koji je, tako kao Pavle, završio arhitekturu, radio neko vreme u nekom studiju i došao u gaming jer ima isti put i onda nas dvojice smo se jako dobro razumeli kad smo pričali o ovim stvarima. Mislim da imao sam prilike i sa drugima da razgovaram koji nemaju taj background i onda je dosta teže funkcioniše kada taj konceptualni deo mozga nije razvijen. Jako je lepo što se na arhitektonskom fakultetu priča o tim konceptima, to jeste užasno važno da se razume jer videoigri i ti virtualni prostori u stvari počivaju u osnovi na nekom konceptu. Da li je to tematski koncept, neki filozofski ili vizuelni ili kakav god, mora da se razume i to. Tako da taj deo je bio jako koristan jer nismo imali problema nikakvog u komunikaciji, jako smo se dobro razumeli. Drugo, to stvari koje su naučene na fakultetu, estetska pismenost je izrazito važna, ta ambicija da se vide neke stvari u svetu, da se obrati pažnja na umetnost, na fotografiju, na animaciju, na film, na svet, na neke psihološke i sociološke elemente društva, to su jako dobra znanja i dobra podloga za nekoga ko u ovom svetu pravi virtualne narative. Tako da, eto, to je samo tako nešto bih rekao da je svakako jako korisno i u velikom broju slučajeva nužno. Izvinite, još devojka jedno pitanje. Naravno. Htjela sam ja samo da pitam, pošto sam ja student arhitekture i hoću da uđem u taj svet, pa me zanima da li imate možda neke programe koje bih mogla da naučim ili nešto, kako u stvari da uđem uopšte u taj sad, kako da pređem iz arhitekture, iz AutoCAD-a, da pređem u neke 3D programe. To me je zanimalo. Hvala. 3D Studio Max i pa CAD jeste dobar neki početak, ali sad opet zavisi šta te tačno interesuje, ali recimo za 3D art to mora biti neki 3D paket, neki ili 3D Studio Max ili Maya ili ne znam Blender ili nešto slično. Bitno je da radi sa poligonima, da nije CAD, da ne radi sa ovim površinskim, da nije površinsko modelovanje, već da je poligonalno modelovanje. I engine, mislim. Unreal Engine je besplatan, ono što pre se uđe u engine i vidi iz konta kako to u stvari funkcioniše, to bolje, tako da to će to isto ogroman plus. I pored toga, mislim sad tu ima, opet zavisi šta su tvoji afiniteti, ali recimo ZBrush je program koji je za neku vrstu vajanje, ako si sklonio tome, ili recimo, ne znam, Substance paketi koji su za teksturisanje i tako dalje sad. Ali recimo da je 3D onako u osnovi svega. Pa mislim, samo počni. Počet će da ti se otvaraju vrata jako brzo i kad se krene, jednostavno, znaš šta ćeš dalje. Znači, savjet je ti počni, a mi ćemo da završimo. Hvala vam što ste posvetili vreme da razgovaramo na ovu temu. Nadam se da je publici bilo zanimljivo i to je to. Hvala. Hvala.